gospodine Rodanoviću, ono što ste tražili, ono što ste postavili kao zadatak i što ste najavili, dogodilo se. Pitao sam i momke, rekli su da jesu svak trenutka bili sigurni u pobedu, ali je trebalo odigrati. Ovo nije naivna ekipa. Uopšte nije naivna, ovo je ekipa koja ima pet pobeda u zadnjih pet utakmica. Tako, mi smo pet sa njima bili do sad. I ekipa za respekt, mi smo se tako i postavili. Odigrali smo na jednom, da kažem, korektnom nivou, periodično. U nekim situacijama smo igrali... Bilo je ovako, skokovitih promjena. Taman malo, ali ozbiljna ekipa sa igračima koji mogu da pogode, koji znaju tačno šta rade, što je na svaku pohvalu. Mi se trudimo na isti način da odigramo, da podelimo nekada, da budemo bolji, imamo neka zaduženja, nekada ih izvršavamo, nekada ne. Nažalost, sport je to tako, jedino što mogu da kažem je jedan osjećaj zadovoljstva zbog pobjede. Videli ste u ligi, Radnik je pobedio Džoker, Radnički je dobio... Radnik pola. Pobedio Džoker? Da, Radnički. Surdulic. Surdulic. Da, bilo otimačno. Kako se zove, Radnički Kragujevac je dobio kući pola koša, sviranin je faul na sekundu do kraja. Slodec koji je vodio, malo se zaživalo. Biće zanimljivo do kraja, još tri kola imamo, sledeća nedelja je Novi Sad, pa igramo protiv Radničkog kući. Ono što sam govorio i pre dve, tri nedelje, mi se stvarno radujemo ovakvim utakmicama. Momci rade korektno, osjeća se i umor. Fali nam određenih igrača. Neki su mi i Dule i Džoni i Zrđeć. Dule kaže da je mogao još 10 minuta. Mogao je, ovako je mogao. Čestitam.